beg nije lek. I šta sad pisac hoće ovde da kaže? Nekad kad se nalazimo, ne znam, nezadovoljni smo u svojom okolinom, svojom zemljom, hoćemo da odemo i mislimo da će to da nam reši sve probleme. To apsolutno nije tačno. Pogotovo ako mi sami sa sobom nismo raščistili šta su naši prioriteti u životu, šta je naša vizija uspeha i šta je za nas sreća. Jer, znaš, neko će da ode da se odseli na selo, da ima 5 kokošaka da bude srećan tamo, a neko će da ode u Njujork i da izgradi super karijeru, a opet će da bude nesrećan. I tu mislim da je jako bitno to da radimo na sebi, na ovaj ili na onaj način, sa stručnim licima ili sami sa sobom i da shvatiš šta ti zapravo hoćeš. Jer isto tako recimo gledam ljude oko nas, pa i čujem iskustva mojih prijatelja koji žive u drugim zemljama. Svako od nas ima neku svoju borbu, ali neće tebi nova pozicija na poslu ili nova zemlja, novi grad i novo društvo promeniti sve u životu. Ti ako ne budeš sam sa sobom onako načisto, full iskren šta si, ko si i koja je tvoja vizija sreće i uspeha, nećeš moći da rešiš svoje probleme, jer će oni uvek stalno da se vraćaju i to neko nezadovoljstvo koje imaš. Tako da, mislim da je, evo, možda savet netraženi, unsolicited skroz, da pre nego što odlučite to tvoje, da odete u drugu zemlju, prvo vidite da li je zapravo to vama ono što je potrebno. Da li je to vaš lek.